mnom uzeš sve ti dajem, al nemoj da se kaješ kada odigram kartu za koju nemaš snage da pomeriš figuru, jer polja su ti prazna. Kralj umro bez krune, al vi ćete bez glasa. Ćao svima, ovdje Cope i evo nas u novom videu. Da, kao što vidite, nije me bilo nedelju dana i da, odmah ću da vam kažem, sada će da bude jedan klip nedeljno, svake subote će da izađe po jedan klip, zato što, kao što svi znate, počela je škola i ove godine stvarno želim više da se fokusiram na školu, tako da svake subote očekujte klip. U današnjem klipu nemamo nikakvih shoutoutova, tako da preći ću odmah na sam klip, tako da samo ću da kažem da ćemo da reagujemo na video pod nazivom 5 stvari koje mrzim kod svoje kuće. I pusti taj klip. Velik pozdrav svima ljudi, ja sam Adal Gamer i danas ljudi snimamo 5 stvari koje mrzim kod kuće. Naravno sa mnom će to raditi, pomagat će mi Luka Rego, snimatelj. I gde ste ljudi, sa vama je panel Luka Rego. Danas ćemo snimati 5 stvari koje mrzim kod kuće. Prva stvar, kada mi besplatan Wi-Fi komšije stalno kradu, pa je zato i spor. A šta je ovo, ne mogu, neće mi se čita Facebook, fuck. Idem ja kod komšije. Komšija! Ja u životu nisam video bolju glumu, a ovo smejanje na silu u pozadini neću ni da komentarišem. komšije te samo špioniraju. Sad se slikam selfie. Sad se slikam Šta to gledaš? Komšija, šta me špioniraš? Gledam neke guze. Da, svi znamo taj osjećaj kad ti komšija razvali vrata i upadne ti u kuću i onda te uhvati kako gledaš Mickey Mouse-a. Stvarno se svađamo oko kompa. Ajde, ukucam. Sine! Dosta je bilo! Daj sad taj meni komp. Tek sam seo na moj. Odmah. Aj, beži. Mama, kako si glupa, gledaj. Ne znam šta su dugmići. A kako se pali, sine? Komp? Ne znam, neću ti kažem, ne znam. Sisa, sine. Neću. I to je bilo to, ljudi, što si ti trebao. On možda ne zna da koristi kompjuter, ali ti ne znaš kako se snima. I to je bilo to za ovaj klip. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite like, share, sub i to bi bilo to. Ćao.